Poštovana publiko, vi ćete svedoci jedne neobične priče u kojoj su likovi koje već poznajete ili koji na vama poznate liče. Dolazi nam veštica Vejca bez kukastog nosa, šarenoga plašta, što go svaka žena o lepoti mašta. Dolazi nam i mila čarobnica Gwen i naravno njen brat, dečak Ben T. Nestašna Vejca želi da pobedi na izboru za mis sveta, ali joj lepa Gwen smeta, zato će učiniti sve da se nekako reši nje. Ipak neće moći da ugrozi Gwen, jer o svojoj sestri brine Ben Ten. Da ne dužimo više o ono što sledi, poenta je priče da dobro pobedi, da dobro pobedi. Da li biste hteli malo da mi pomognete da vi pevate, a ja da čistim iz kapuće, da može? Hvala. Nek sve bude čist. Neka sve zabli. Neka se sve si. Neka se sve si. Ja. Neka kuća bude. Čista. Čista. Je, što ja volim kad... Čujete li? Moj šešir hvata neki signal. Negde iz svemira dolazi nešto. Okrodi blu. I tu. Radio Alfa, Beta i Gama poručuje svim damama. Drage dame, časa ne časite. Na izbor za Miss Sveta vi se prijavite, jer vremena je ostalo malo da bi se ime lepotice znalo. Svaka od vas pobedi može da se nada, mada je Gwen favorit za sada. Deca, jel mi ono beste deca? Da. Ja, baš mi je drago, moje ime je Vejca, nego pošto ja volim da pevam, mogu li ja pevajući da vam se predstavim? Da. Mogu, hvala. Maleni moji, zovem se Vejca, zapamti dobro, ja nisam cica, veštica jesam, maloga nosa, po zanimanju učari mučka lica. Eto tako da se zna, pred vama stojim lično ja, veštica, ta. Mogu da mi nego ko ste vi? Ništa mi ne vredi. Jo. Metlo me tečice, dušo moje, spravo leteća, kaži ti tvoje veci koja je moja namera sledeća, ajde, ajde ljubim. Ništa ja ne znam, pitaj decu. Ništa ja ne znam, pitaj decu, koju decu? Ovu decu, vidi kako su male, pojma nemaju, nemaju pajma, ništa ne znam, vidi kako su male, sičuš neomalitski. Decu koju? Oni su mali, oni pojma nemaju i oni ne znaju nameru moju. Ali se sjetiš kako smo nekada jezdile samo čača, smo bile tu i tamo, jeli, ne sjećice Veco. Kako da se ne sjećam Veco? E, to su bile avanture, deco. Da, to su bile avanture, ja na metli, A onda si se, gospođo, olenjila. A ti si, Veco, nešto otežala. Slušaj na metlo, da sam na tvom mestu, ja bih sada bežala. A na tvome ja bih manje ležala. Sada ću te baci u more, Joj, nemoj. Pa ja kažem, nemoj, Veco, da se nerviraš, dobit ćeš srčanu smetnju ako ovoj glupoj metli uputiš još koju pretnju. Joj. Metličice, metlice, Veco, slušaš li me li tako, deco? Da! Slušaš li me? Naravno da te slušam, Veco. Naravno da me sluša, Veco. Jel mi verate njoj da me sluša? Da! Dobro, onda sad
sasvim je dosta, deco, ali tako? Ajde rukoga, tako, gotovo, čistac nema, ništa više. Deco, novi signal, stiže. Dame i gospodo, ostalo je još samo sat vremena do izbora za Miss Univerzuma. Sat vremena do izbora za Miss Univerzuma. Deco, da li se mama učili da meni... Pitaj me lepo, šta ćeš postati? Veštica! Kakva bre veštica? Gledaj, sad ću ja da budem Miss Univerzuma. Gledaj kako hoda Miss Univerzuma. Vidi, postati? Gluvaču jedan, kako ti nije jasno? Postaću lepotica, ja ću postaću čuvari. Čuvari? Ed Gwen, ti šansu nemaš. Bolje zvrčku da je spremaš. Kakvu zvrčku? Kakav zvrk? La sam Vesna, la sam kivna, kad sam divna, ja sam ekstra žena. Do nogu mi nije Ben Tenova sestra. Sad ću nju da sredim pa ću da pobedim. Dakle, magio delu, jačajte čuvari! Neka se frizura Gwen pokvari, čuvari! Kako čuvari? Kakvi čuvarci? Kakve čuvari? Ovo su čuvari da se Gwen frizura pokvari! Najlepša ne može čupave biti, zbog kose će izbaciti, a kad nje ne bude, onda će meni biti lako. Najlepša bit ću ili tako? Ne! Je li tako? Algo pequeñito, algo chiquitito, una rosa blanca, una caricia, un beso dulce y un perdón. Algo pequeñito, algo chiquitito, un gesto tierno, una mirada, un abrazo, una flor. Algo pequeñito, algo chiquitito, siempre te quiero con dulzura, con cariño y con pasión. Es lo que te pido, amor. Mi vida se derrumba, me partes el corazón. Trata pronto de cambiar. El tiempo se termina, ahora de verdad. Drugari, ciao. Vidite, imam jedno ovdje ogledalce. Ja sam došla da se spremim za izbor. I mislim da ovo ogledalce mene malo laže. Laže. Kaže mi da sam ja čupava. Jel laže? Ne. Pa laže me, sigurno. Pa nisam ja čupava. Znate kako ja imam super... Čupava. Ti brat, poču. Ja prvo. Ćao drugari, ja se zovem Gwen. A ja sam njen brat, dečak Ben Ten. Ovdje ćemo sada biti i od zle vece se stalno kreti. Sa nas, nemojte da joj kažete. Nikako. Ni slučajno. U stvari vi nama pomažete. Da zlo njeno sprečimo i toga da izlečimo. Jel nećete? Sigurno. Jesmo se dogovorili. Sigurno. Kada meni proradi, mašta ruke gore da vidim. Ima da bude, ajmo glasiti. I ja sam ona veštica veca, opasnica još od krveca. Kada meni proradi, mašta. Ima da bude, sva. Nemoj, molim te. Ne bojite se u crveno, ne u crveno. Ne, nemoj plavo, nemoj plavo. Nemoj žuto. Nikako žuto. Nije u žuto, ne u narančasto. Nemoj, molim te, ne u crveno. Nema pojma. Ne
Veco, Veco. A nije u žuto, a ne u plavo, što učini ludak, gledam, joj. Jao, Veco, treba da se zna kako se i šta kaže. Jeste. Pa tu magija ne pomaže. Tako je. Jer deca treba da te se plaše. Pa da, deca treba da me se plaše. A da se plaše. A kad dobra, kad kako li se plaše, na vrh jezika vidio, ajde mi reči, stoje da me se deca od reda boji. Kako peša ona čarole, čekaj. Uplašili ste se u tome stvar. Nismo. Čulo je nešto, imaš neki kvar. Niko se nije uplašio, tako? Pateka, pateka, kod mene stara, uplašili ste se u tome stvar. Niko se nije uplašio. Izvijete, oprostite, molim, da ste svetlice se beba, kad glupa metla ne zna šta treba. Ne vređaj, Veco. Ne vređaj, Veco. Ne vređaj, Veco, ništa ne kvari. Slušaj, ovako su je stvari. Pomozite mi zvezdice s plašta. Neka meni proradi mašta, neka bude... Buca debeljuca. Buca debeljuca. Buca debeljuca. Buca, buca. Debeljuca. Buca, buca. Buca debeljuca. Buca, buca. Buca debeljuca. Buca, buca. Pa reko buca! Baš je neki trik, čekaj ovako, zamislite ovako, čekaj, njam, neću ništa da znam, slušaj, pojašću sve kolačiće, vama u inat, ostaću debela i sve, devojke, neće biti lepe kao ja, ajmo svi, pojašću sve kolačiće, neću doći. Sad ću jako, ćemo da se bijemo, ja ću se bijem. Sumo! Nemo petati, da ću biti dobra. Pa da. Jo. Bićeš dobra kao kobra. Biću dobra, mila mi majke, tako mi čarom sveta majke. Vidiš kad sam ljuta, kao slova fuko paprika žuta, be! Ne! Šta ti se gven? Pa tu je gven. Bu! Bu! Jec! Kre, šta je ovo bre? Kre. Radio Alfa Beta Gamma objavljuje nova mis Veca je... Veca! Veca! Koja je nova mis Veca? Sredili smo te Veca! Ja, slušaj, ovdje sam, imam lepu frizuru, pa vidiš da sam pobedila, a i... Nemam ja se čaba iz magije magistraturu. Imaš, kažete joj drugari, ima. Ima! U njemu ima ljubav, znaš, po svetu je širi. Lepata, dobrota, rada života! Ne, Promene nema do mesečanih mena. Kada mesec bude